Ivan ima 6 klikera, Goran ima 5 klikera manje od Ivana, Saša ima 2 klikera više od Gorana. Koliko klikera imaju svi dečaci zajedno? Dozim ja tako pre neki dan kući i tamo moji roditelji. I dođe meni mama i kaže mi: sine, imaš 300.000 subscribera. I ja ono u fazonu: da mama, znači videla si, ja, sin ti je prešao 300.000 subova, mislim. Jesi ponosna? I ona meni kaže: sine, moraš nešto tu decu da naučiš. Onda ja kažem u fazonu: pa dobro mama, mislim, znaš ono, kao svaki moj klip je na neki način poučan, ja opet na neki način naučim decu koja me gledaju uvek na kraju klipa i zvuku neku pouku. Dobro, skoro uvek. I ona kaže: ne, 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 moraš nešto stvarno da ih naučiš, ono, pomeni školu nekad, uradi nešto dobro za školu, motiviši ih da počnu da uče ili tako nešto. I tako sam došao na ideju da napravim ovaj video. Nadam se da si ponosna, mama. Znači, 2019. godina, ja kad sam bio prvi razred, zadatke smo radili na papiru, mislim i dan danas radim na papiru, ali pošto ovdje imamo mogućnost, ja ću ovaj kontrolni, znači, da radim preko kompjutera, kao što vidite. I možemo odmah da počnemo, tako da prvo pitanje glasi: odmah se izvinjavam ljudima koji ne mogu da čitaju ćirilicu, znači ovima koji nisu učili ćirilicu, ali eto, ja ću da vam čitam za svaki slučaj, tako da možemo da počnemo. Ivan ima 6 klikera, Goran ima 5 klikera manje od Ivana, Saša ima 2 klikera više od Gorana. Koliko klikera imaju svi dečaci zajedno? Ok, znači Ivan ima 6, Goran ima 5 klikera manje od Ivana, znači Goran ima 1, Saša ima 2 klikera više od Gorana, znači Saša ima 3, oni zajedno imaju 10 klikera, bam! Ja mislim da je ovaj prvi tačan, pišite dole u komentarima. Ok, Sandra ima 2 olovke, Milena ima 3 olovke više od... ajmo, idemo odmah. Znači, Sandra ima 2, Milena ima 3 olovke više, znači Milena ima 5, Goca ima 4 olovke manje od Milene. Goca ima 1. Koliko olovka ima se da će zajedno? 2 i 5, 7 i 1, 8 olovaka. I drugi tačan, još brže smo ga uradili. Idemo na nešto malo teže. Ajmo ovako. Nina ima 4 lutke. Nina, 4. Milena ima 2 lutke manje od Nine. Milena, 2. Ivana ima isto lutaka kao Nina. Ivana, 4. Koliko lutaka ima je zajedno? 10. Okej, ovo je prelako. Idemo na nešto teže. Drvo ima 8 grana. Na svakoj grani je po 9 ptica. Koliko je ptica na drvetu? Drvo ima 8 grana. Na svakoj grani je po 9 ptica. Znači, to je 8 puta 9, 72. Idemo dalje. Knjiga ima 10 strana. Na svakoj strani je po 5 slika. Koliko je slika? 10 puta 5, 50. Ivan ima u 3 kutije po 8 sličica. Aca ima u 5 kutija po 4 sličice. Koliko ukupno sličica imaju dečaci, ok? Znači, ok, 3 puta 8, 24 plus u 5 kutija po 4 sličice, 4 puta 5, 20, to je 44. Ovdje imamo nešto teže. 4 puta 10 plus 3, znači prvo ide množenje, 43, 7 puta 68, 5 puta 10 plus 52, 46, ok, osjećam se previše pametno, ali ovo je bukvalno za prvi razred i trebalo bi da prestanem s ovim. Ok, matematika, vidimo da znam, krećemo nešto zanimljivije, pogledajte sad vi ovo. Poi, zašto se koristi određeni predmet? Evo, mogu ovako da pomeram, cool. Znači, četkica za zube se koristi za zube. Sapun se koristi za ruke. I ovo je valjda češalj za kosu. To smo rešili. Ujutru, uveče, a posebno nakon svakog jela perem ruke. Nakon upotrebe toaleta, nakon igre, pre i posle jela perem ruke. Vozila se kreću po putu, pešaci se kreću po
trotoaru, kolovoz prelazimo na mestu koje se zove pešački prelaz. Ispod crteža napiši naziv mesta, da li je selo ili grad. Dobro, ovo je grad, ovo je selo. Zaokruži zaposlene u školi. Aha, okej. Okay. Dobro, ne mogu sad da zaokružim, ili mogu. Čekaj. Mogu da zaokružim ja ovde nekako. Jer ne mogu sad tražim. Mislim da mogu, ali nebitno. Ovo je ova čistačica u školi, ona radi u školi. Dobro, poštar nekad dođe u školu, ali u suštini, dobro, i ova... Ovo je doktorka, ja mislim, pošto ima ovaj krst, ali opet može da radi u školi. Tako da, to jest, ono, imate neku doktorku u školi. U nekim većim školama postoje doktorke. Jel ga i doktor. Ali dobro, ajde, učiteljica i ova čistačica i ajde da kažemo doktorka i ajde da kažemo, okej, okay, to je to. Stvari ne, piše zaposlene u školi. Naprimjer, poštar nije zaposlen u školi. Tetkica i učiteljica su zaposlene u školi, a doktorka... Opet može da bude ako je doktor. Idemo dalje. Ako je tvrdnja tačna, zaokruži da. Ako je tvrdnja netačna, zaokruži ne. Porodicu čine roditelji i deca. Yes. Svako u porodici ima svoje dužnosti. Ne mora da znači. Tvoj dom može biti kuća ili pošta. Ne baš. Dopuni rečenice. Ja sam mami... Evo, pazi, ja sam mami sin. A baki sam unuk. U slučaju požara pozvaću 194 su vatrogasci, ja mislim. Broj za vatrogasce. Hitna pomoć 194, vatrogasna 193. Znači, 193. Dobro, zaokruži onog smajlija koji pokazuje kako se ti sada osjećaš. Ja sam sada jako srećan, tako da ovaj smajlij pokazuje kako se ja osjećam trenutno. I ljudi, to je bilo to što tiče ovog videa. Ja se nadam da mi se svideo. Ako me gleda neko ko ima 7-8 godina, nadam se da je nešto naučio. Ako želite video, neću raditi drugi razred verovatno, ali možda budem radio video kako ja radim domaće zadatke za vas. Znači, ono, koji god da ste razred, pošaljite mi sliku vašeg domaćeg i ja probam da ga uradim. Ako želite takav video, ostavite like i pišite mi dole u komentarima. Ako ste na kanalu, zapratite me na Instagramu i subscribeujte se na moj kanal, zato što izbacim klipove svaki dan, samo da kažem, znači to ne radi baš svako, tako da subscribe. Uživajte mi u ostatku dana, mi se vidimo u sljedećem videu sutra i pozdrav!